cup to cup, branko plave se, bi ga znam da je on, kad živi do mene. Ti Boškić, šta ima novo? Je li ima nešto novo? Nema ništa novo. Prijaviš? Na planu? Ne, na polju planu dolje muške igre, a? E, nema ništa novo, aj sad, mislim, okej. Okay, kako nema ništa? A nema, novo. Pa kako moj Milan mali metalac i one Minđiče duge kose ima? Ja malo, malo u lad nađem ili Minđišu, ili Karmina, ili Šljokica. Gaći sam jednom našao, čovječe. On ima, valjda, pusti, ima neka sepultura, orgazdatron. I nema koja nije pala, razumiješ? E, imam ja stotinu varijanti, mislim, to nemam ništa ozbiljno, to kažem. Kad kažem nemam ništa, mislim, ozbiljno nemam ništa, a imamo, mislim, to imamo, no. E, Bože, sahroženstvo tvojeh božije huši, što kaže Živan moj, ima on varijante. Imaš stan, imaš tatu bogatog, imaš brata na položaju, nemaš devojku, to je sramota. Pa jes, stvarno, okay. Baš sramota. Ja da sam imao prazan stan, ej! Pa džep mi bio kraj. Ali dobro, ja sam imao ladu, moju staru. Boga mi je više prešla nego što na njoj piše. Kad zatrubi ladina sirena, mnogi ljudi ostaju bez žena. Zna dobro i cura Milanka, kako gari lada specijalka. O, mili Bože. Pa zna Đoko dobro, mislim, šta ja pričam predo, zna Đoko dobro moju ladu, razumiješ ti me? Nema, prijatelji, sve dijele, pa jel tako, Đoko? Čekaj, strani, delili ste žene? Čuj budalčinu šta on priča? Jel čuješ dobro, konja šta nosi on govori? Dukala jedna bezobrazna, kako ti nije sramota to da govoriš? Debilu jedan perverznjaku, perverznjačino, opsenari, nije čudak, nije čudo da nemaš devojku. Strašno. Delili smo njegov auto, stari ladu, to smo delili. Kako ste delili, vi ne vozite? Pa šta je tu problem? Pa šta je tu problem? Ja sam bio šef, ja samo kažem, Dragane, vozi. On me odveze do pobede, ostavi, iziđe napolje. Ženska uđe, Dragan se zadrži malo u pobedi. Ja znam, 5-6 minuta. Ma ja sa švonjom na prvoj kapi pojedem, šta ja znam, šaku kestenja i vratim se po džoku. Vrati se nazad i maramice i kare dalje. Ču, užas. Ajde, Boškić, da ti, mi tebi nađemo mačku, pa da te Bog vidi, a? Ajde, šta si se stisao? Treba malo da se opustiš. Gledaj, ono tamo, gledaj. Ženska, imaš dobar batak! Ajde. Ajde, brate, mili, šta se fora to, da kažem, samo je prvi korak važan, razumiješ? Polako, prolaze, polako. Au, mačke, jebote su. Ovo je dobro. Uf. Da zna, baba, šta znaju Borići, ne bi dala u čajniče prići. Znaju mačak. Vidite. Okreći se. Pa njoj se sviđa. Opa, vidiš to je se brk smije. Ajde, Boškić, teren je pripremljen. Sad. Evo. Viste? Bo nego šta, samo joj reci ti šta god kažeš, dobre. Ajde. Ćao.